Poštovani gledalci, srdačan pozdrav iz doma Kundinog, koga sam eto posjetio malo da vidim kako je, šta radi, čime se bavi, kako provodi vrijeme, da. Kako se sprema za novu godinu. Dobro, hvala Bogu. Jel fali čega, ne fali? Pa ima sad, pa sve ono koliko to ko ima, eto, neka žena plata drva i to neće sad ime, ona neka nema ime. Ja. Ime i drva, uza drva, dva metra drva i rane i hvala je noć, baš to puno hvala. I, dobro. I evo došao i neđa, došao je drug neđa, malo ti došao i on mene vidite i tako. Da, nisam odavno ti došao. Niste, Bogu, nisam bio, to odavno posjetio. Nisam Bogu bio ti tu, a sva ta priča, nako je, ja čovjek rekao to, a to je sve laž. Šta sam rekao? Ma, rekao kako ti ženu, ti išao ženu. Aha, malo prije sam te pitao, pričao sam s tobom. Eto, to, ti, ja ne znam kako to naravno. Da si ti u jednom videu rekao. Kad je prodao ovus, evo, bio je ne znam, prodao ovus. Da, sad ću kada ja kažem. Znači, u jednom videu si rekao da sam ti ja otjerao ženu. Nisam, Bogo, djece, da sam mate, ja kriv. Kreće, mate, mora, dola, ona, no, strese, dola, zemlja, neću. Neću, kunda, ženu. Ali nema veze, ne zamirim ja tebi, ba. A nisam, ne znam, ja brigu. Aj, nemaš ti nori. Počekaj, ja gledam. A nane žene lažu, nane žene lažu. Ti toka, kad je, ja ću doći, ja ušao brnuku, ona gasi. Kad je, ne da mama. Ja ušao gore brnuku, kaže, prošao pola puta, kad je, ne da mama. A spala je mamu, sad, spala je mamu. Ali čekaj, ja gledam video. I ne, a? Pa ja gledao video gdje si... Drugi laži, rekao. Ne laži moji, imaju dosta, ne, ja kaže, moji laži, priča. A tvoji laži? Laži, imaju dosta laži. Bogu, čekaj, ali ja gledao kako si ti to rekao? Ma nisam, ja rekao djece, to je rekao djece. Daj, nemoj se kledbala, nema veze, ajde, ne zamirim ja tebi. Kad je pred ovo se, pred ovo... Slušaj, ti znaš, kad sam ja dolazio, saslušaj me, ti znaš kad sam dolazio kod tebe ovdje da je haos bio, jel de? Jes, evo vidio kako sam te držao. Kad sam došao kod tebe, poslije toga, ovo je sve bilo renovirano, sređeno, vraćeno, prvobitni položaj. Da. Sad si ti ovdje, djeca su gore. Jes, da, jes. Tada je bila gospođa Senada. Jes, jes. Jel da je? Jes, tada je fino, ne znam kako je sad fino. I kad god sam ti došao se sa obrazom. Jes, ne znam. I kako od mene, tako od drugih ljudi. Hvala njima i tim, ne znam, hvala i došao i me zove. Sve često kad smo snimali priču, pa će Kunda prodati ovce, pa Kunda će to. Jes, bilo je priča. Kad mu zatreba. Bilo je svega, kako je. Ma sve, nema što mene, sva ste mene i sva ste nema što. Ne dam ja pravi da li mene sivi, niko više. Jel? Ne da. A vidi, ti si malo prije mene rekao na ulazu da ne snimamo djecu. Da, ne. To si mi rekao i zadnji put. Da, zadnji put. Ne, mene mora snimati, mene mora snimati. A što si mi sad rekao da ponovo ne smiješ snimati djecu? Ne, i policija sam te radi to. Dolazila policija? Da. Da te upozori da više djecu ne snimaš. Ali ja ti djecu nisam snimao. Ne, niko nije rekao, ne. Ti kad sam rekao nemoj snimati djecu, ja to nisam uradio. Jes, Bogu, svaka te. I onda su dolazili iz centra socijalni rad ponovo kod tebe i rekli i policija, kažeš, jel? Jes. Da više, upozorili te da više djeca ne smije pred kamerom. Ne, kamera ne. Dobro. Ne. A ti smiješ? Ja smiješ, ja. Ti smiješ? Ja smiješ. Dobro. Da mi kaže, kako provodiš dane, šta radi? Dobro, oni kuha, sad ja peko kruh, ja ti tu kuh. Ti peko? Peko kruh. Preko, sad ću mora boli. Ti zamijesiš? Jes, evo kruha gore, evo, mora biti, eto gore krpe pokojka, eto. Aha, evo ovde? Evo, vidi, gdje bi mi nađe, eto. Evo ga. Eto kruha. Ovo si ti kuha? Ja sad kuha, evo. Ti si zamijesio, evo, evo. Ovo je zbog me vruć. I malo vruć, evo. Evo ga. Evo. To je Kunda svojeručno zamijesio i ispekao. Yes. A ne može biti ovo hljeba na sve vas? A mare, meni, a? Mare, nima, ja mene brigo, ja meni, bitno, on nis glane. Meni bitno nis glane. Kod tebe je vas da bitno da djeca nisu glane? Meni nije glane, djeca, ja, meni je dosta koma leba, koma ako, a malo i sjeć, pojić mi je dosta. Eto, ja tamo spavu, ti mi tamo spavu, ovoj, zvoni, mene ti budo, zvoni koje, vidi niči broj, a ti? Vidi Kunda, ovdje ti je lijepo, čisto ti je. Održavaš bolje nego kad je bila se nadao. Jes, tako je. Čišće ti je, iskreno govoreći.
drži, moram drži neko, ako dođe, ja, neko ovako. Mene a samo... prljavije je bilo kada je bilo da se najedao, šta je bilo? Ma jes, bila, to nije bilo. U to je prvo, mat nije ostao djecu, ostao svoje djecu to, koji moja? Sad prijavio, ja sad svoj priča. Ja. Prvo je svoj rekao, ostao djecu mene ostao, tako je ona došla meni. I to je to. To nije mat, to nije, oba nije mat. Moja i ne je za, to je tako, to je tako. Mm-hmm. To je tako, to je tako. I? To je tako. Kakva je sad situacija? Dobro, dobro, hvala Bogu, dobro, sad imam malo to drva i idemo dalje i tako. Koliko si dobio drva? 2 metra drva. Pa to nije ništa? Dobro, nije ništa, je, koliko je to, koliko hvala. Koliko je zima, tek nastupila? Dobro, to pa da nije zima, no je guni, je, koliko pa, je koliko imaš svega drva? 2 metra, to kad ja čovjek uzem 2 metra. Samo 2 metra? Moram vidjeti, vidite. Eto, vidio djeca. Sam ja tamo. Evo, slogo je djeca. Eto. Ali ne može to biti cijelu zimu? Neme Bogu, neme Bogu, ovoma vidim 20 dana, to je 20 dana to drva. 20 dana, da, ne, ložiš ti, lože djeca gore. Ide, to je, da. Ima li kakvih problema? Nema, hvala Bogu, nema problema sad, hvala Bogu, ništa problema. I našao se ženu finu, Noju Gunu Vinči, ona rekla Noju Gunu ženi i tako. Ti našao? Da. Evo, moram kosti, oni vide, vidi... Sačekaj, gdje ćeš? Vidi. Šta hoćeš da mi pokažeš? Kosti fize se. Daj da vidim, ajde. Ajde, daj da vidim. To ja Janju reći, ja to nema šta kriti. Daj, to Janju reći. Daj da vidim šta piše. Ajde. Ona se tebi javila, jel? Jes, jes, mene. Da nije opet neka šega. E, ja mislim nije, ja mislim nije šega, evo ona. Ona ima TikTok. Da vidim. Malo je bilo tamo TikTok, ete. Ja mislim da to nije laž. Jel ti misliš da ovo nije na prava slika? Jes, jes prava. A? Jes. Nije prava, jes, ona me sebi sliku. Kamu gledao? Ali ova slika... To je TikTok, o TikTok, ona je TikTok. Dobro, pa nije ovo njena slika. A ista TikTok, to je ista TikTok. Ja, ali ovo nije njena slika, ne vjerujem. Jes, jes, kako ona izgleda. Jes, evo, ja. Kako ona izgleda. Ete, ete. Eto, nek narod vidi. Dobro, i šta piše? Evo, slika, ima, evo. Čekaj, šta ti pisala, ali imali ste video pozive samo? Ima pozive. Kako znaš da te nije snimala? Te svima. Kako znaš da te nije snimala? Ne, TikTok tamo mi igra meč. Ja? Da, to mi inade. Pa ne igraš preko njega. Evo, ona piše sve, eto. Evo moje slike, eto moje slike. A ovo si ti njoj poslao sliku? Da, sliku tvoju. Ovo je on sliku njoj poslao? Evo, odzeo dijelo. A. Dobro. A. I koliko ima godina? Ima na 38. 38? 38, kažem. A ovo ste se vi čuli? Čuo me ovako kamer, ako ona radi. Aha. Ako čuje se, znači, ono... Pa čuli ste se prije 20 minuta? Jes, tako je, tako je. Baš ona me zvala gdje radi i tako je. I ti legao spavat? Ja legla Pavle i tako. Jesam ja te zovem. A, ti zove, jesi. A tamo si bio zaspao, jel? Mhm. I šta kaže ta? A ništa, Noja Gunu, nema šta Noja Gunu, ja ne me sad 100%. Ima li ona djece? Nema djece. Nema djece. Nema djece. I šta je rekla, šta hoće od tebe? E, Noja Gunu mene voli i... Ona tebe voli? Mene voli i ja ona rekao tako Noja Gunu. Čekaj, polako. Da. Koliko se već znate? Koliko već komunicirate? Jo, ima, je. Pa je, ja mislim 20 dana. 20 dana? Da, ne 12. I ona tebe zavola za 20 dana? Da, 20 dana. Jesi ti nju zavola? Jes. Ma daj, Kunda. Jesu Bogo. Kunda, koja je to po redu za koju si rekao da je voliš? I ona tebe? Ja ne znam sad, ja ne znam 100%. Ja ne znam 100%, ona sad mene voli. Ona tako kaže svima. A TikTok... Svima? Ne, pa svima. O, TikTok znaju svi. Znaju sve. Kunda, a jesi kad razmišljao o tome da oni tebe zezaju samo? E, nisam. Nisi razmišljao? Nisam. Mi kaže svako. Mi kaže sestno, moja kaže, ona te pravi davlo. Svi kaže pravi davlo. Pravi te budalo. A. Pa si kaže, da ne, baš išao toga. Pa one samo tebe zezaju, pričaju s tobom, od toga nima ništa. Neće, ide blok, Noja Gunu ide, ja zvonuću, ide blok, sad idemo dalje. A šta ti je rekla, do nove godine će doći? Noja Gunu, gasi TikTok i sam će se mnati ovako ide. A ti si rekao taj, TikTok, a ti si bio ugasio TikTok? Jes.
Pa što si ga vratio? Jesu, ona kad je dina, kad je... Vidi, a što si vratio TikTok? Vidi, kad je Novi godine, mi će, kad je gazi. Da pitam te nešto, što si vratio TikTok? Pa ona kad je ne, TikTok, kad je, tad dođe moj gost tamo. Na, ne dođe. A, na Messenger? A, me, ne, goste. A, ja. Ona svoj pali, ja su dine goste. Aha. A ja neću svoj pal, sad se priše, sad se nema šta se pišu. Pišu, ona ima, ima ona dva tamo, dva, i koja piše nama, blok, nade. Ja. I tamo nije se cijelo. Pišu tako, ovako, onako, pred ovo se, ono, tamo, vamo, ne me ste ovdje, da ti vidi, ovo se pred ono nisu. Jesu amuški, uzao ona 300, na to prižujete mi nisu. Ne, šta? Prižujete mi nisu. Šta? Na to, dit, prije ono priču, da, ti bi prije mene snimao. Ja, šta? Na to, dit, na to, dit, i bomo ja zvao kome to fize mjesto. Pivo, zvao dok, vidi, zvao to mjesto. Zvao. Kada ješ kuna, kada ja vidim, on je tale nad to i on dima, on gotovo, on pada. A pričaš o... Ona. O ovnu? A, ja za koji me to fize. A šta je, napuho se bio? Puho je tale. Pa. Ja, i šta je rekao, ja, četiru, šta je rekao doktor, da je dobro? Rekao je, dobro mjesto, se su to dobro nalazi koga... A, smiješ koristiti. Ne, zbog to, ne, prije ja. Ti to namazio, ja uzem nož, da, to mi je prvi put, to mi je prvi put, to mi je prvi put uzem nož, tako... Ja. Ti? Prvi put, to mi je prvi put, ne znam. Ja. Ja uzem zako, vino, uzem zako, ja je moj mali, moj znade, došao i moj mali, on znade, oni krave, aha, krave, mlade, pomogu ti, ja. Onda mali znade i kravu perti sam, kravu i parti, kosti, ja. Ono, znade, dole kosti, ono, dole, mali znade, sad ću mali jer tamo rad tada, maše. Imaš kakvi dugova? Imam Bogo duga, imam, ne znam kako ću, imam duga, imam ovaj duga, a čovjek mene gunio djete. A čekaj, ruku, čekaj malo, onaj, zašto imaš dug, ajde, zašto imaš dug, za struju, vodu, zašto? Da, ba, struje, vodu, imam ovaj duga, sijenu, uzeo sijenu, ovaj čovjek, ovaj. Sijenu si uzeo, koliko duga, imaš duga za sijenu? Ne znam, imam, ne znam koliko, baš ne znam. Kako ne znaš, moram... A ne znam, ne meš ti pamati, imam... 50-60, ne znam koliko ima. 50-60 maraka? Da, tako ne znam. Ima ova čovjeka, ima vozio mene vamo, ima ovoj kući, sad, zvao, bio je sad ovoj kumije. Ja. Bio je prije tebe, sad treba, ja. Prije tebe, kada imam krave, ranije, imam i nemi, ne znam, ham stu. Ja, pa što hoće od tebe? Ha? Pa šta hoće od tebe? A nije, je, duga je duga, je, niko neće... A, i njemu si dužan. A, i dužan, je, duga je duga. A koliko si sad dužan i tom drugom? Dugo je, blizu stoje. Blizu stoje. A. Ima, ne znam još, i sad će struje, sad platu, sad za drugi ček, struje tu, sad je platu, sad će opet struje doći, opet struje. Pa imaš para? Nema, Boga, nema. Nemaš? Nema, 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 Boga, nema, nema, Boga. Jel ti ko hrane donio skoro? Evo, sad kad je rane gledao si rane i ja. Rane i to, rane i to. To malo drva? A, drva, da, aha. Da, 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 drva, staću. I ne znam, djecu za, ne znam, robe i tako, e tako, robe. Šta, dobio si robe? Znači? Ne, djecu za robe. A treba djecu? A neća, ne znam, ime, ne znam, ime. Ona... Čekaj, jel ti donio ko robe ili nije donio? Ne, donio robe, robe. A donio robe? Ne, neća, ne znam. Pa jel može se, jel mi može to, jel dobra? Može, dobra, fina roba, ja. Dobro. E, a šta ću, evo, ja se, kaže koliko toliko bori, nisu su niđe. Prije ošao gore, kolege, kaže, ti to gori, kaže, oj, djeca gladna, tamo vamo. Pa nisu ti gladna djeca, ko kaže da ste gladna djeca? Nije djeca gladna, sad ja pijeku, kod sad je, jevo, ja... Još uvijek vruć, li? A, vruć, ja sad uzem magi. Imaš kakvog pekmeza, ili... Ima. Marmelade, mlade, ima, slame, ima juka, ja uzem juka. Pa vidi, pošto je ovaj hljev vruć, preko konta malo da namažem, da malo... Ima, ti, hoću. Pa ne sad, kad završim. Mora, ima, mora biti. Eto, to vam je kunda. Mora to vam je kunda, poštovani gledalci, mora, bez ima, obzira. Ima, brate, ima svako dobro. Meni je drago ti došao i drago mi ko dođe. Znaš kako je. Meni je drago dođe, meni, znaš kako je. Meni je, eto, ja kažem, meni je drago neko dođe u sjelo, ko dođe, ja sam gore. Oni sami, svoj, oni prvo jevo, oni svoji, ade, oni su već. Vidi kunda.
On tebi ljudi mogu misliti što god hoće. Neko on dođe mene ubiti. Neko dođe ali, ubiti. Ali jedno je sigurno. A ko mi je duže, nek dođe. Sad ću kada ti kažem, polako. On tebi mogu misliti što god hoće. Da. Prolazio sam i obilazio sam, posjećivao sam, pomagao sam mnoge ljude i porodice. Yes. Ulazio u svakakve situacije i kuće gdje ima i više djece neko od tebe. Da. To je da Bog sačuva i prljavo i umazano, a ima i oca i majku. Da. Što ima. Hoću ti reći? Evo, mamo kod tebe evo, je toliko djece. Yes, ima. Kuća je i prije ovoga što se sredilo bila je drugačija. Barem ona prostorija u kojoj su te vi živjeli, ti i supruga. Da. Bilo je kod djece ovdje kako je bilo, jer nije bilo moguće to uraditi i tako dalje. Međutim, ovo danas je neka druga priča. Ja kažem... Što znači, ti nisi odustao od svoje djece. Oko njih. Pa, ne. Evo, nekada i neko donese neko nešto. Neko on priča, neko on priča tako, neko on priča ovako, onako. E, ja, kaže, sad bude išao. Ja ću bude išao kuda, ja ću sestu ovoj, nek bude sestu ovoj, bude djece. I čao. A ne, te, ovako, onako. Čuo sam da si išao da radiš okolo malo. Ide, radi. Ja sad čovjek radite, sad je žao mene čovjek, kada dođe neki para, šta je, banana išao, to je. 50 mari ima duže, tako je, kada doće. 50 mari, tebi da donese. A, ja ću raditi. Išao raditi. Moraš, šta ću, mora ići. Znači, istina da ideš raditi. Ide. Evo čovjek tu, evo. Aha. Zvao prije tebe, Boga. Rekao je, doći. A šta ću, moraš ići raditi. Malo prije nego što ću doći kod tebe ovdje, razgovarao sam s jednim čovjekom kome si cijepao drva. Kome si išao cijepao drva za pare. Radio si. Nisam čipao slago drva. A slago drva, dobro. Nisam, jaj mali. Nismo se razumijeli, okej. Okay. Da, jaj mali i šrak drva. On je meni tako rekao, nema veze, slago si drva, ajde. Slago je, nije važno. 20 metara drva. Aha. Tako je 20 metara drva, jaj mali. Ja. I on je. Svi zajedno. Da, svi zajedno, i on. Žena bome prava jesti. Aha. I tako, nema šta. I? Lijepo je ovdje. Lijepo, radi, to je vam dobro rado. Tebe kad zovnu da ideš raditi, ti radiš. Nije istina da ti neće da radiš. Ja radim sigurno. Većina kaže neće da radiš. Ma nemaš ti sad ići vani. Rati djecu ostati sad. Neme to udav, ako je blizu. Gdje je blizu, jel ne? Ovako je ošao dva dana, ošao kolege, dva dana nama, ošao je tamo, zvat će mi policiju, ušao dva dana. Djeca sama? Da. Aha. Ja se zvao, ajde ovdje, dol vidi šta je. Sestra došla u... I? Sestra došla? Sestra došla, ona su djeca... Djeca tu? Nikom ništa? Ka, nije bilo, jel ne? Tio, to je priča, pa vidiš, baba. Vidiš kakvi su ljudi i kad odeš da zaradiš, odmah problem. Ma gdje? Kažu, jedno ga napustio djecu, odšao, ostavio sam. Ja volim, džuba, imam džuba, basti, kad je predovoz, ja imam džuba. Evo džuba, vidim. Jedno ga tamo. Evo džuba, basti. Bog druge godine mora ljupe, se izbavstvo. Jebe, bori. Niko ne rekao, ne dođe vidi, ne? Blu. Gdje dođi ko ne zna, ja? Blu, priča, blu. Yes, dođi vidi ako ne zna. Tako je. Sok dođe uja, ne zna. Tako je. Sok ne dođe vidi šta je radi. Nemoj pričat, jes. Priča tu uvodi. A dođe ovako. Dođe, uvjeri se, jes. I vidi kako. Pa tako je. Eto, eto. Baš tako. Da. A valja doći, lakše je napisat. Da, ako je pisat, vamo porke to, vaki naki. Lakše je napisat. Bude te doći upti mene, uza striki, sreti upti. Čeća, ne znam čeća. Jes to, valja odgovarat. Pa zem, gledajte, to je to. To je valja odgovarat. Pa jes, da. A da? Da. Čeću. Ja se nešto ne sjećam da je iko došao tvoju djecu okupo, obezbijedim. Niko. Ali kako tako ti to nekako... Ne, to oni sam, hvala Bogu, ja kupim njima. Oni sam. Kak, oni sam. Hvala Bogu, sami, znaju, se kupi, oni sam, ima u gore kada, ti bio go nisi. Jesam, pa, tako nisam, pa ja što sam bio. Bio, ima u gore kada, ima tuš, ima oni, još kupiti, nima šinu gore, ne peruj. I to je to. Pa imaš mašinu, jedno tamo pereš, ne, hoće on je mašinu da radi. Nek radi, on je hoće. A hoće još jednu da radi. Da, gore. On je hoće za djecu. Neko. Da, djecu. Pa dobro, nije loše. Da, ima nije rost, neko. On je hoće, eto. Ima je ovo pere, ima gore to. Aha. Da. Kunda. Te žene što ti se kao javljaju. Da.
Nemoj vjerovat u to. Ne, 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 pravosti, pravosti. Nemoj vjerovat, to one se samo s tobom zavljaju. Ja čeka, ona nove godine, ona će meni ide listu i blok, kažu, ide, ide dol, a ne godine. Blokiraj to odmah. Neće, a blok. Pa ne. Ne, neće, ne, za nove godine. Znaš šta, šta mogu zaključiti, da tebi to nekako malo dođe, ubijaš vrijeme, jel da? Da, jes, jes, ubijem, jes, ne znam, jes Bogu, jes Bogu, ne znam, ne jes ubijem, ne znam. Ubijaš vrijeme, ne, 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 toga nije, ja bi uzio sliku, evo, uzio sliku Bogu, jes pravo sti. Aj, Bože, dragi, kunda, jes, ti pravo. Si dobar, meni jes skroz. Bogu, jes Bogu, evo, to je baš, ali, mene ovo baš, vidi, jedna toga... stvar, ti, ti jedno, konstantno pričaš da ti treba žena. I niko ne spori da te treba žena, puno je to djece, sam si, yes. Snalaziš se kako znaš i umiješ, da li preko nekoga, da li humanitarno, ali uglavnom, to mene briga. Uglavnom ima. Ja volim ovako društi, volim malo društi TikTok, joj dođi, ali kada te... dođe ne znam, dođe, dođe ne znam, u TikTok, dođe, dođe ne znam, sad dođe, rekao je dođe. Ali te žene, one ubijaju vrijeme s tobom, ti s njima. A nima, da, to je, a da, ja. Jes, da, a je, lep lako ću, na mesti, ne, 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 he, neka će leti. Kad? Meni, kada, meni kada je ovo, gdje mali tem ne zna naći gori, ima i žena. Ja da ti nađe. Ma je, o, ja pričam šta je. Kako ću ja? Nađe ovo. Kako ću ja? Ja neću, ja pali kame, oni kriju kame, ja pali kame, evo ovako. Kada je, nađe, naći, ma je, on će, ne, da, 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 ne, da će. Kakav neđa, čuj, neđa da naći ti žena. Ajoj, brad. Tamam. Kažem, brad. Ma jok to. Tvoj kraj, a tvoj. Nema, nema to ništa. Ma dana, blizu. Pa eto, imao si jednu s mojeg kraja, pa eto kako je završila. Jes, jes, jes. Ima blizu tebe, neka žena, kaže, ja. Doće, ne, ne znam, malo, vidite, malo, ono, doj, bio, nije Bogu, neko je zvao mene, doće, ono prije, nema, nije prošao. Prije, kaže, ko će nešto, aha. Nešto tem nije bilo, nešto i nisam došao i tamo. A bio sam ja prije nekih mjesec dana ovdje, ali eto nisam bio kod tebe. Da, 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 ne došao je tu, ne, da ne. Pa evo, došao sam sad pred novu godinu, onako. Neka, neka, ne, da, neka, one, neka, neka. Da pitam, da vidim šta i kako. Nova godina ide. Ide noja gona, ide, kažu, ide čaja, ide noja, ide stalja. Hoćemo li pozvati gledaoce? More, more. Ne, nek zanemare sve. Ma ne, more, ovo sve. Sve nek zanemare, o kundi šta se priča i kako. Tako je. Da im kažemo ukoliko neko hoće. Da, ukoliko. Da pomogne. Tako je. To jest da kupi djeci šta, da. Od garderobe, obuće, yes. Yes. Hrane. Hrane, tako je. Jel da? Tako je. I ako preleti koja, kako si ti rekao? Koja plete, koja žena nek dođe, ovaj, dođe sama, neće mi se ići, a ne dođe kući. O, nisam mislio na ženu, mislio ne. Sam, dobre, mislio sam na marone. A, dobra, e, me, dođe, dođe koja, dođe kući, ali neće mi se ići. Pa ja oparava ti o ženama. Dobro, more i to, i ko hoće pomoći, dođe kući, dostaće i to je to. Ja, kunda, ko, tebi što na umu, to na drugu, a? Taču, bolje, meni je bolje neko kupi ranje, taj najskol, daj ono, bolje, kod one neko kupi ranje, jet, hvala. Hey, ajde ja tebi jedno priznam, da, tebi je nekako ljepše bez žena, i čišće ti, dobre, i mirniji si. Dobre, jest, ne znam, ja, yes. Na kako je. Kako to, je? Jebe, više, hajde, rane, to ja. Nam djecu, to praviti, jesti, ja. Ja, meni muka sad, ja ustao, ovo imali, ti me zvao, i mene sve krenuo nešto, mene čuje nešto, glavi zvoni, aha. Ko je lijepo za ti? Ti skuho hljeb, ko, napravio si ručak, jedna veš mašina radi. Ja tamo ti me zvoja, ne to kaf, me to, evo, pere robu, čuje se, sad ja, pere robu, a sad ona sama, a pistana staje sama. Dobro, kunda, e. Evo, rekli smo. Znači, ko hoće da posjeti kundu, otvorena su vrata, ko hoće pomoć, da donese koju... Svaku dobu, jedan sat noći, tri sata noći, bove. Koju paru ko hoće donese, yes, da donese, yes. Neće ljuti, nema, da pošalje i neće ljuti. Nema šta ljuti. Garderobe, obuće, djeci, obuće, hrane. Hrane i to. Ali, sad što ti je zaista potrebno, to su drva. Da, ne da, dva metra, da. Tri, nego više. A jen... I treba ti hrane ovcama. Da, hrane, jes, hrane, baš sjene. Eto, ko hoće da donese ko koju hoće. Balu sjena, balu sjena, neće se ljutiti. Neće ljutiti, neće. Kunda, budi mi dobar. I, hvala. Mi se vidimo, ako Bog da, možda pred novu godinu tamo. Dobro, hvala, hvala. Eda, hvala. A, može?
More, more. Može, more. Vidimo se pred novu godinu. More, hvala neće, hvala. A dobri ljudi, humani ljudi, bujrum, ko želi, otvoreni smo za suradnju, jel da? Yes, tako. Evo ruke, evo, Kunda. Ruke, hvala. Vidimo se, Kunda. Hvala. Hoćeš mi sad... Čekaj, hoćeš mi odrezat ljeba i malo salami. Hoću. Nisam ručao. Hoću, Bogu. Hoćeš? Hoću, Bogu. Hvala ti, Kunda. Hoću, Bogu. Slušaj, nek si to rekao, pa... Hoću, Bogu. I ne ispunio. Hoću, Bogu, ja to hoću. Jel da? Sivo je dao. Ja dušu, ja dao krv. Krv, vadi krv, ja dao čovjek krv. Dao krv.